skoro noške. Prema meni. Ja. I tu ti prazo šira. Ali, držimo figeša. Ići. Vaši, evo. Ni. Sam. Spuka ruka. Ši. Prste na petak. Go. Ro. Cukneš, skrčeš, Ši. cukam pa nazad. Znači. G. Ž. Promeni. Duga. Ić. Ni. Sam. Prste zviješ zadnju stupila, prste ne na špičku, prste ga imaš u porodnica. Čiči. Veronika, prste zvije. G. Na zadnju nogi. Ž. G. Gledajte, samo na mene. Tale vaja, ti moraš mjeti u podnicu tukaj. Ne smišno, sve imaš u podnice. Vidaš, u podnice, da ti čutaš u poroda, lahko suneš. Čeze tukaj. Na vaši, moram čutati u podnice, skupaj da se. Sam. Ši. Sedi. Čustiš čem su sediš. Go. Rok. Odmah. Šić. Vržeš boki naprej. Hač. K. Još jedan. Naniže. Pa se vrati. Molim vas sada naniže. I nastavimo gore. Krug. Znači naniže. Op. I nastavimo. Još jedan. Ovakneš i nastaviš. Obrnuto, gledajte. Skroz napred. I hvatiš. Digneš. Žiješ, dihaš. Digneš. Držiš, na primjer, tikovi. Pardon, greška. Lava je sve gleda, sve stopa. Noga ne se napadne. Vratiš, spustiš. Malo vukovi. Težišče vedno premate na 5 talj, kar zlamo. Stava spuščeno. Težiš pa strpite, boke naprej, ujaš boke. Vidi boke. Še. Težišče pa dobro pomeni, težiš. Ne spusti! Radiš. Vračaš. Bočno. Stigaš i da dobijem jage. Pružiš. Zdjek, počasi zdjek. Vratiš. I lagano brzaš. Pazite, sve vlečeš. Lagano vratiš. Stup. Spojene. Krug mora da se zatvori. Nemojte ovako da lomite silu. Mora pravo da ide. Pišemo i spuštamo. Od ozdu zimom. Pružite ruke. Od ozdu. Ustre ramena, naviše. Spojene ruke. Opusti ruke. Uzimaš vazduh. Spustite nogu, spustite vazduh, ni. Uzmete vazduh, dignem nogu. Kurači, sve kurači.
Kurače stavi. 4 puta. Kad podignemo hikijaši, uzimamo vazduh. Ići, uzmi vazduh, uzmi. Sada kad ispružamo potkolenicu, kad radimo kontakt Mae Geri, ispuštamo vazduh. Nije. Kada vraćamo, uzimamo vazduh. Kad ispuštamo vazduh. Ustajemo prednju nogu na zadnju i ispuštamo vazduh. Da. Yoko Geri Kekomi. Ispuštamo. Vraćamo, uzimamo vazduh. Spuštamo. Da. Znači, molim vas, vratite se malo nazad, treba nam prostora. Ponovo, uzmite i uzmeš, niz, ispustiš, sam, vratiš, ši, ispustiš vazduh. Treći put, uzmeš, ispustiš, uzmeš, ispustiš. Ka gradetu idemo u Shirogeri, uzmem, ispuštim, uzmem, ispuštim, ok, uzmem za Mae Geri, vazduh, i uzmeš, ni, ali baš kuk ubaci, vratiš, ni, sad spustiš, u Shirogeri nazad. Prvo uzmeš ovo, digneš i ja slušaš vazduh. Ispustiš vazduh, u Shirogeri, vratiš, spustiš. Mae Geri, digneš, ispustiš vazduh. Vratiš, ić, spustiš vazduh. Hikijaši za Kekomi, vraćamo se tamo. Ić, ispustiš vazduh. Nije, vratiš, san, spustiš ši. San, vraćaš, pusti, uzova, ši i spuštaš vazduh. Ši odmajete, a? Fulači stav, ne se... Uzimaš vazduh, opet, ić, Mae Geri. Ni, ispuštaš vazduh. San, uzimaš, ši. Uzimaš u Shirogeri pozadi za 180 stepeni. Uzimaš vazduh. Ni. Ići. Ni. Mae Geri. Ili. Hikijaši uzosi vazduh. Ni. Ispustiš vazduh. San. Uzmeš. Ši. Ispustiš. U 12 sati levom nogu. Uzmeš hikijaši i uzmeš vazduh. Ili. Spust. Ispustiš, Kekomi vazduh. I vratiš, sam otvoriš. Malo mjesta naćete za sebe. 3 Mae Geri. I 1, ni 2, sam 3, ši, ispustiš. Ja pozdravljam ili učitelja, ili trenera, ili ispred nekoga demonstriram nešto jer ga uvažavam, ili pak na takmičenju ispred sudija, razumijete? Ovo, znači nije ovo pod, već ovo. Zadrži malo i kada dižem, te kaže ovo, znači nije ovo. Bezobrazno je gledati čoveka u lice, tako u oči. To je bezobrazno. Molim? A pa dobro, kaže mi Hrabro Skudus, 8. Dobro, malo se opođe. Znači, kada se naziva Taikyodo, ja te molim, nemoj stvari. Kada se naziva nožne tehnike, sve nožne tehnike nazivaju se Keri Vasa. Tako je. Tako. Vasa označava tehnika. W-A-S-A. Kako je? To je Keri Vasa. Određena nožna tehnika se naziva Mae, Mawashi, Ushiro, Mawashi, tako, Ashi, bilo šta, ali Geri, ne K, već Geri. Mae Geri. Mawashi Geri, Ushiro Geri, ali ovo je Keri Vasa. Te se kata naziva Taikyodo Keri, Taikyodo Keri. Još jedan put ću samo da je odradim sa vama, sad ćemo malo da smanjimo ovo da bi prešli na
stvari, da bi vam još nešto pokazao. Da bi ispunio program treninga. Znači, i sami osjećate da ovo treba dosta da se vežba i upražnjava i vrlo je važno što imate svaki udarac na 4 takta. Udar, izdak, udar. Znači, ako vi hoćete da radite majke, mi smo ga ovako vežbali. Udar, pa ovde izdak, pa udar, pa izdak. Posle da hoćemo da ga vežbamo na 3 takta. Mi radimo ovde udah, idah. A kad hoćemo da uradimo na 2 takta i kad hoćemo da uradimo onako ko treba to, to je i jedan pokret. Ali bilo koja tehnika, znači da je na vašu, ne sme da stane ni jednu trenutku ovako. Da li me razumijete? Ona mora samo da bude kao mrlja, kao mač da izvuče. Znači tu. Tako da sad ne bi udati. Kao ruku tehnika, ne sme da ima pauzu. Jel u redu? Ni ovoga ukati nema. Ni toga ukati nema. Ja mi jasno. Okej. Podesite kimona. Zdaj se ubliže, to je pauza. Vi se zdaj. Sve što hoćeš uraditi. Ja, zdaj ti to je enkrat, kaj to pomeni? To se enkrat stop pravi. To je že borba, to je prava borba. Če boš ti to naredil, si že dobil udarec. Zato prav, da tega ni. Svo vreme ga držite na nišanu znajte. Čekajte. Kako pojavio kine? Ja to iskoristil tvoje namene, če si to naredil normalno, to je takrat udaril. Upravo to. Ja. To morate biti pozorni. Tega ni. Ko sem začel oporo, če imam mnogo, sem usmeren na nasprotnika. Kolikor bom jaz to naredil, je hvala se z mano. Drži. In to je isto pravi, kako to delaš, ali dobro karte, to je vse isto. Znači, rej, ti kako kjeri. Ići. Dim da hikaš, ići. Izbaci, vratite u levo, tako. Izbaciš nogu i vratiš nogu odatle, znači tu. Izbaciš i vratiš, ići. I sputiš. Majger isto, uzmeš vazduh, kao da uzmeš nešto od ovdje, kao da ti je neko uhvatio, ne znam da li znate šta je mengel. Zamka za životne, ne znam šta. Pas. Ja, pas. Kao da vadite, na primjer, čizme cipolu iz bata. I trebaš da... ali sad još nema toga. Znači, samo puđeš. Tu, ajmo, uzmi vas. Da. Sada ovdje, kad trgneš tu. Na 3 znaka radimo sada, jel' tako? Dignem hikijaši. Pardon, radite u širogeri. Digneš hikijaši. Ići. Uzeo si radi. Sada ovdje, tu. Da. Majge. Digneš radi. Ići. Uzmi. Stigneš. Nije. Ispustiš znak. Prvi znak. Uzmeš hikijaši. Evo ti ih komiš. Uzmeš. Uzmeš hikijaši. Digajte sad. Vratiš nogu tu. I ispustiš. Već imate pripreman vazduh za naredne. Hanmi. Ovo. Hanmi. Čak i ako je zemlju, znači to je hanmi. Majde, ići. Ni. Si. To je drugi put. I sobstvenim delom. Vrlo je važno da shvatite. Ne zato što ste nesposobni. Ne radite zato na 4 takta. Ne zato što ste stari, zato što ste razumni, zato što nećete ne vedite nemojte da preskočite. Da li me razumite? I vi se vraćate na 3, ovo takta na 2, i kasnije radite na 1. Na 1. Kad radite na 1 takt, znači, trebate da znate, kada radite maksimalno brzo, svom brzinom, ili sub maksimum od 75 do 80% vaših mogućnosti, greške su maksimalne, tako, u tehnici, i mogućnost stavljanja je nikakva. Kada radite najsporije, onda je tehnika najveća, najkorektnija, forma je okej, ali zato brzina nije tako. Ali i mogućnost vežbanja je mogućnost ispravke korekcije je najbolji kontrol. Znači vrlo je važno taj krug, takozvani dokan,
krug, da, zatvori. Znači, kad posle radite jednu tehniku, znači, sad ja radim komi u kaču, što? Nema ni ideja, ne vraća, mogu ga vratim i ja ću vas pustiti. To je jedan bok to. Ako posle radim majgir, to je isto to. Jedna kretnja. Ako radim u širugen, to je jedna kretnja, majgir. Jedna kretnja, kekomi. Malo samo. Kekomi, tu, to. Majgir sam već pokazao, na primjer da je na vaši giri u vraću, tako? Isto jedna kretnja, to, tu. Vidite da se nigde tehnika ne završava, tu. Nigde se tehnika ne završava. Da li me razumete? Znači, ako je majgiri, tehnika se ne završava. Ako je malašigeri, tehnika se ne završava. Ako je kjagen, tehnika se ne završava. Ona ide, vraća se, spušta. To je vrlo važno. Molim vas, stavite po troje i trojica. Napravite približno tvoj. Kada? Vratite se u sredinu. Odležio sam ovu sperao. To je bio pozdrav. Sad se vratite u sredinu. Joj, znači, svo troje se uzimate